Ja sam ono... Ajde, slavim. Dobro večer, dragi prijatelji. Večeras mi je posebno zadovoljstvo što smo ugostili klub ljubitelja knjige Majdani Stokolce. Ovo je uzvratna poseta. Mi smo po njih bili 31. oktobra i imamo predivne utiske. Ovaj put se oni predstavljaju u subotičkoj publici i nadam se da su zadovoljni današnjim danom provedenim i želimo im još mnogo druženja sa našim klubom. Izvolite. Proglašeni su taj dan čini metode proglašeni za državne praznike.
I nekdo se je pametno smo počeli među prvima, ali eto, nismo bili dobiti, jer smo znali koliko su oni značili za našu srpsku pismenost prvenstveno. Zatim, pored te manifestacije imamo i još jednu značajnu novu manifestaciju na kojoj smo se baš i upoznali preliko sa vašim predsjednikovi članovima, pojedinim članovima, a to je Ofrida Dunava. To je međunarodni pesnički festival Ofrida Dunava. Organizuje se augusta meseca i ja sam ubeđena da ćete vi ove godine da se pojavite. Ja mislim da hoćete. Pa već ste postali kasno. To je jedna manifestacija koja se vezuje za Dunav, ali se organizuje u slavu prijateljstva, ljubavi i pre svega poezije. U slavu poezije. Tu su neke osnovne, ne pričam sada nekim drugim našim aktivnostima, to da ne izgledi kao kao neka hvala. Bitno je da smo mi proširili međunarodnu saradnju, ali ne samo međunarodnu, nego već vidite koliko uspjevamo i pokušavamo da razvijemo saradnju sa klubovima i udruženjima i sredinama i pesnicima i drugih gradova. Dočekujemo koliko možemo otvorenog srca u uslovima u kojima radimo naravno, a vidim da ste i vi ništa bolje od nas. Isto da nisu otvoreno srce, isto reč pogovori iz vaših usta kao i naša. I zato mislim da ćemo biti jako lepo i naravno periodu sarađenja. Ja neću duže da pričam. Ne zato sam umorila današnji dana prelepo koji je organizovala, koji smo bili organizovali. Ja mislim da prenosim sva mislenja iste osjećaje, nosim kao moji saradnici, moji predstavci, odnosno na mi, to je ekipa koja smo došli. Ja bih sada krenula naravno sa predstavljenima u našoj časovici. To je osnovna tema, a u kome se kaže nalaze ne samo predstavci, nisu samo pokočeni predstavci iz naše kraja, već i predstavnika ima čak i iz Subotice. Naš časopis, a vaš ručak, časopis je također predobre, ja sam da sam uredili ste vi brojne pesnike, na Esu si meni, sam ja bila uredila, to sam slučajno saznala. Ovaj broj, o kom je sada broj, to je najnovi broj, broj broj je inače, i tu po broju mi ga koncipiramo tako, ljudi u programima nije posvećen samo lokalnim pesnicama. Mi smo tu napravili niz poglavlja između ostalog i razne strane. Nije znači samo pitanje poezija i nije samo pitanje književnost. Časopis se inače nosi, to je časopis za književnost u drugom nauku, to sad već možete da pretpostavite da mora da bude raznovrstan. Ono što vam najčešće gledate, to je album na kraju koji ćete nadam se vi vidjeti kasnije kad ga dobijete. Prvo poglavlje koje smo u nulom broju, koji je predstavljeno, ovo je postoji koji je dat, to su predstavljeni međunarodni pesnički susreti tim o kojima sam govorila, Ofrida Dunava prošle godine. I tu ćete vidjeti koje su to oblasti u kojoj će. Mi smo dobili neka sredstva, određena sredstva od ministarstva i od organizovali smo okrugli stol na temu, između ostalog, koja je tu bio tu jedna naša predstavnica koja će kasnije nešto reći, tema rodne ravnopravnosti koja je sada veoma aktualna i o kojoj postoje veoma različita diferencirana mišljenja, ali tema se nosi naslov žena. Pa šta kada se zbogli, ministarstvo naravno to pomoglo i bilo je tu puno zastupnih autora, preko 30 autora, a jedan broj ovdje je i obuhvaćen u ovom časopisu. Ja ću kasnije zamoliti Aleksandra da govori nešto kaže o tom poglavlju. Drugo poglavlje, predstavili smo u pesničkom konačištu određene pesnike koje su nam se tako pridružili, priključili, koje nas podržavaju, kao što su Vehmet Matinović, pesnike Sutrina, Ljubi Savović, naš ministar sponca i Ljubenko Zlistić, on je iz Banata, mislim da je iz Sredanina. A onda je predstavljena je poezija koju ste vi, subotični pesnici, dali, preveli, usluvili, dali uslu poetsko prepletenje, zbogu poetsko prepletenje. Jedan od pesnika mi je poslao pesme i između ostalih, tu su predstavljeni Ratko Rave Velić,
Slavica Lukaš Toma, Danica Šiljan, Aranka Kiš, Dijana Uher Stanković, Ilija Savski Trepić, Adriana Marjanušić i Željka Arčan. Oni odavde, ali kažu baš prijatelji. Zato tu su i vrtovi proze, to je zastupljena uvočenka, na osnovu sađenka, Mirjana Štefanički i Ali Antonić, ne znam da li poznate, pretpostavljam da je te znate, zatim Alba Zubrić koja je iz Bosne, Danica Živković i Nenad Milošić, jedan mladi profesor iz Požarevca. Naravno, imamo tu i eseje. Eseje su nam postavili Viktor Radom. Ja to sad vezam da sad imamo sad eto opet usađeni Viktor Radom, koji je vezan sa Zrbom inače. Viktor Rado je Teon, zatim tu je Viktor Teofilović, naša Ana Dudašić, naša Slovakinja iz Kovačica, živi u Malom Crniću. A u poglavlju Meridijani, predstavljeni su strani pesnici. Tu je Nanči, Baboši, Vladimir iz Rusije, Sankt Petersburga, Sergej Protaso, Panagiota Hristopuli, Zdjavoni iz Grčke, Šerod a ti kovi, kako nam to pravili ime, iz Giuseppe Milela iz Italije, Aliki Telesko iz Kipra i Adel Hama iz Egipta. Vidjet ćete, na kraju ja ću vam dodati, dobit ćete naš časopis, pa ćete imali imati prilike da pročitate i prisrde. Naravno, tu dajemo knjižene kritike, određeni autori nemaju druge mogućnosti da predstave svoje, da se predstave, pa su neki dali te kritike i recenzije svoje nama i mi smo tako povoljno i puštene. Internu je dala Ana Dutaš je organizovala razgovor sa Danicom Bukom, takođe iz Novog Sada, ispod je cijela Vojvodina u našem času do svog puta, ali to je samo stice okolnosti. Ali je, naravno, stice okolnosti. U Horizontima predstavljeni su i dobra tekst, inače. Dimitrije Jovičić je predstavio jezik u delu Vladimira Kjerdebohovica iz Novog Sada, Miodrag Pirić, naš jedan profesor, doktor nauka, istorijskih nauka, koji je istoričar, ali govori o jeziku Vlaha, i naša Olivera Herović, jedna medicinica, specijalista za medicinu, koja je dala jednu interesantnu temu, napisala mladi iz škole u doba epidemije virusa korone. Nismo željeli da predstavljamo da pišemo, mnogo se piše o tome, ali je to jedan veoma interesantan i zanimljiv aspekt. A u prostorima umjetnosti, to je jedno posebno poglavlje, predstavili smo jednog pesnika iz Belgije koji je živi u Španiji, ali koji se bavi jednim veoma zanimljivim i veoma interesantnim poslom, to je prevođenje. Okupio je prevodioce i prevodi pesnike brojnih zemalja. I evo vidjet ćete kasno o kome se radi. Sa njime treba svi pesnici da sarađuju. Nadam se da će ti uspjeti da uspostavite kontakt. Sa njim je to veoma lako, a vidjet ćete naravno njegovu biografiju. I na kraju je album sa našeg Orfeja na Dunavu. Vidjet ćete naravno kako, bili smo naravno bez maske, nisam smjela da puštam one grupne za slike, zato što smo stvarno bili veoma spontani, bila je to jako lijepa velika manifestacija u veoma nesgodnom vremenu. Svi smo pravilno bili zdravi, to ne znači da nije bilo rizično i da taj virus ne postoji, to je evidentno, ali ne kao da su pesnici bili hrabri, kao da im je svima bilo dosta tog osjećaja getoizacije i oni su se jednostavno na Dunavu osjećali veoma lijepo. Prema ovim slikama vidjet ćete koliko ih je bilo. Ja za sada, toliko za početak, onda ću dozvoliti mi da sednem, a onda ćemo grupu po grupu predstavljati pesnika koji su ovdje zastupljeni u meni. Žao mi je ovdje, morat ćete vi, dragi moji domaćini, da se uključite, jer ste ovdje, ja ću vas pozvati. Ima vas. Hvala vam najviše, ovako sam bila duže zimite. Rekli smo imamo grupe naše, ali i glas. Ja ću pokušati najprej
kad dam reč našoj gošći, po pogledima, našoj gošći koja je došla, u Srbiji Rosni, u Tal Majdana, ali iz Beograda došla je u autobusu, a pisala je i govorila o rodnoj ravnopravnosti. Sve da krenemo sa ozbiljnim temama, a posle ćemo da se opuštimo. Aleksandra, zamolila bih te da kažeš i da predstaviš to što si ti napisala. Dobro večer, ja sam bila 25 godina ovde u Subotici, častno i zadovoljstvo. I imam čak i tremu opciju da sam član Majdana od skoro i prvi put sam se srela sa aktivnošću istog prošle godine kada sam videla temu koja je bila učeo tokom međunarodnog okruglog stola i po ženi, pošto sam ja magistrirala na ženskom pismu i na teoriji književnosti, meni se to učinilo posle dugo vremena, nisam ništa na tu temu pisala, inače sam blogerka i profesorka u srednjoj školi i bivša novinarka televizije Novi Sad, to sam i dolazila često u Suboticu nekada 90. godine dok sam pratila ovaj vaš filmski festival preko leta. I ta energija u vremenu korone me zaista uzbudila i uzbudila me je ideja da jedan klub koji ne stoluje u Beogradu gde ja živim uspeo da neguje međunarodnu saradnju i to zaista ozbiljno sa sve prevodilačkom delatnošću što je svakako mislim za naš maternji jezik i za našu umetnost jako značajno. I tamo prosto sam se, platila sam članarinu, prijavila sam se i jedno od mene kao člana Majdana. I kada me je Slavica pozvala da ja pregovorim na ovu temu, ja sam prvo sam reagovala, pošto sam ja spontana, ovo hoću, onda sam drugo smrlila, mislim, ja nisam u ovom času, mislim, ja sam imala temu koja se bavila ženom pod maskom i činjenicom da žene nema ni u srpskoj književnosti, ni u srpskim nagradama, evo samo bi vam Nina u nagradu pomenula, a da ja poziciju žene kao lirskog subjekta vidim kao samo mrtve drage i jelene žene koje nema. Sad sam imala nešto. Dakle, samo je nivou stereotipa. I pomislila sam što bi ja sad to govorila kad ja nisam objavila u ovom časopisu, nije objavila moj rad. A onda kad sam pogledala pažljivije, naravno svako egocentrično čita samo svoje tekstove, kada sam pogledala pažljivije zašto me Slavica pozvala, onda sam pomislila da je genijalna, što sam išto bio prve pomisao kada sam je upoznala da ima fantastičnu energiju i sjajno promišljenje na određene teme. Ono što je zanimljivo, dakle, ona je mene pozvala da ja progovorim i predstavim tekstove koji su izašli u ovom časopisu, Majdan, dragocenom časopisu, svaki časopis u današnje vreme, pa da ja na blogu imam za 10 godina preko 6 tekstova, što romana, što pesama, što književnih kritika, a ja kažem, časopis je dragocen, zaista u današnje vreme je dragocen i književni časopis je znati sami da su ovde ima gospode i gospođa koji su dugogodišnji korisnici književnosti, nisu svi mladi klinici, pa da se ne sećaju koliko je bilo časopisa na ovim prostorima i koliko su bili dragoceni. I prosto, taj neki odlomak koji se ticao ženske perspektive i pozicije žene u književnosti, mita, sve na toga što je ponuđeno u Majdanu, mislim sad na časopis Majdan, i kada sam, prosto još jednom da kažem, kada sam videla kako je usporedila te tekstove, onda sam zaista pomislila da je sad u stvari ja pravi gost, a ne neko od autora koji su se ovde pojavili. Zanimljivo je da, osim Slavicinog uvodnog slova, koja vrlo jasno govori o tome da pozicija žene nije blistava i da je bilo na okruglom stolu zaista različitih mišljenja i različitih perspektiva,
Zanimljivo je stvari da su svega dva ženska teksta, pazite, to je zaista bio međunarodni sto sa velikim brojem i žena jako visoko obrazovani, mislim na doktora nauka, ja sam magistarka, nisam doktor nauka, bilo je, da je u stvari odabrala vašu sugrađanku Anaku i da je odabrala tekst Aleksandre Vujisić koja je vodila i program, koja obe nisu naučne radnice, obe su pisale srce. A sa druge strane je ponudila perspektivu vrlo ozbiljnih igrača na književnoj sceni, muškaraca, koji su dali, ja moram da kažem da sam bila sa nekim tekstovima, neki su me, naravno da sam i slušala kada smo bili tamo na okruglom stolu, ali drugo da sad pročitate, a druga je živa reč, koji su zaista dali sasvim stereotipnu verziju pozicije žene u svetu u kojem je živjela. Izvodila sam neki podatak, pošto je ovih dana izglasan zakon o rodnoj ravnopravnosti, a uopšte predlog od ogromnog broja, sve sam ih pregledala, neću naravno to čitati, ne padne mi na pamet, imate na internetu 160 strana uputstva kako se obraćati ženama po novom zakonu, ali to nisu uputstva koja su dovršena, to su predlozi u stvari za odbor za standardizaciju srpskog jezika. Tako da u ovom trenutku, u zabranom trenutku na toj sceni pitanja rodne ravnopravnosti, zaista sam se našla u fantastičnoj poziciji da uopšte progovorim, mislim, to je razlog uopšte i doći i govoriti na tu temu. Da prosto prokomentarišem tekstove koji su objavljeni. Dakle, Anka i Aleksandra, tema okruglog stola, međunarodnog okruglog stola, je bila žena i stvarnost. Aleksandra Vujičić kao mlada žena nas uvodi u jednu fatalnu poziciju koja jeste stereotip žene kao nas s jedne strane ogromne količine nasilja, a kada vam pročitam podatke koje sam izvadila nekoliko, ne zaista svega par rečenica u procentima, koliko je samo od momenta kada sam ja vadila podatke za ovaj rad prošle godine do sada se povećao broj nasilja nad ženama, onda to stoji potpuno kao jedna zaista urgentna tema, šta god ko mislio o njoj. A Aranka je ponudila ovdje u stvari žene domaćice i kako u stvari žena u današnje vreme teško može da ostvari egzistenciju, a i te podatke sam našla, naravno sam odmah odreagovala sa podacima koji su prosto procentualni po tom pitanju. A sa druge strane smo imali dr. Jovana Janića koji je govorio o biblijskoj, o Bibliji, o poziciji žene, Nedeljka Terzića koji je govorio o Egiptu i doktora, profesora, doktora Stojana Budanića, matematičara i pesnika, koji me je, ja zaista vašu pažnju ostavljam taj tekst koji je govorio o budućem vremenu i bebama iz epruvete, koji je sebi dopustio, ja ne znam, mislim, uopšte, tako da slobodno, pazite, on je uvaženi profesor i akademik, tako jedan slobodan govor koji nikada ni jedna žena u naučnom radu ne bi sebe pustila. Ipak i, mislim, onih reči koje novi zakon apsolutno ne podržava i insistira na tome, znači u tim savjetima ima ko nemojte govoriti u stereotipima, nemojte pežurativno govoriti, on je sve onako govorio do krajnjih granica. Znate, to je pitanje jezika. Pitanje moći je pitanje jezika. Jedan doktor nauka, jedan profesor, jedan uvaženi akademik u tom jeziku koristi muški podlaga, koristi onako najpežurativnije izraze za LGBT populaciju, a vaša Aranka kaže, nemojte me površno razumeti. To je razlika u govoru.
između muškaraca i žena. I to je ta pozicija koja je u stvari pozicija, nemojte me pogrešno razumeti. Dakle, mi žene ćemo se uvek, sada se i Slavica bila jednog trenutka ogradila, jednog trenutka se ogradila na sličan način. Znači, mi se uvek ograđujemo, mi se uvek izvinjavamo. Žene su uvek u poziciji da negde brane svoj stav sa mnogo više emocija i da pokazuju mnogo više emocija nego što i kulture, nego što i jedan muškarac uradi. Eto, toliko o Majdanu, jako su zanimljivi tekstovi, pogledajte ih svakako vašoj pažnji preporučujem, no u stvari ne, lažno. I jedan tekst je književno besmeno opravdan, reč je o Radomiru Andriću, njegov je tekst izvanredan, iako je ovo stara škola, ovde možete zaista sresti, fantastično je, on je zaista prošao kroz srpsku književnost, maestralno, čak je ponudio i neke okvire, mislim, ja sam bistrirala na ženskom pismu, ni on. Pa mislim, toliko je detaljan bio, toliko je bio precizan, toliko ima puno poštovanja, ljubavi i nema stereotipa, on prosto iznosi podatke koji jesu vezani baš za književnost i to mislim da je dragoceno. Dragoceno je u meri toga što pominje i neke od autorki koji nisu tako frekventne i nemaju tu veliku poziciju moći, a ozbiljni su, ozbiljno se bave ženskom književnošću i ženskim pisanjem, deo su te velike srpske scene koja je zaista šarolika, frekventna, vibrantna i sa druge strane vrlo, kako bi rekla, bez obzira na ova strašna vremena i teška vremena i frustrirajuće vremena u kojima živimo, ipak radosno mlada i žena stalno da nauči nešto novo, na svu sreću, jel, na svu sreću. I za kraj, pošto mislim da mnogo pesnika čeka lepu reč, samo ću vam pročitati tih par podataka koji se tiču uopšte pozicije žene i kako će to funkcionisati sa tim predlogom, znači predlog koji treba da usvoji odbor za standardizaciju srpskog jezika, sa tim mocionim nastupcima koji su, pošto sam ja učenica Svete Savića, ona je radila taj, ona je profesorka emeritus, a ona kaže emerita, da, pošto je u ženskom rodu, koja je sociolingvistkinja, mislim, broj jedan na ovim prostorima, kaže kako je lako ženama dati nastavak ica domaćica. Zašto je tako problem dati nastavak, mocijni nastavak inja, sutkinja? A kada je kinja? Zašto je tako teško? E, zato što to prelazi granicu moći i jezik ostaje kao ogledalo moći i jedini način stvari da se to polako menja, jer jezik je živ i neće se tako lako menjati, to nema šanse, plus svi smo mi robovi neke vrste predrasuda, ima puno žena, baš je bila rasprava i na TV-u kao u upitniku, ako ste gledali pre neko večer, ako se Isidoru Sveković nazovemo najboljom srpskom spisateljicom, zar je nećemo ukinuti to da je ona možda jedan od najboljih srpskih pisaca? Jer je muški rod, rod koji je neutralan. E, ovaj zakon u stvari pokušava da uvede ideju zašto bi muški rod bio neutralan, zašto ne bi svako govorio u ime svoga roda. I sad, i za kraj, kada je zaista tri puta ušao. Samo sekundu da otvorim u telefonu tih nekoliko... Da slušate žene jednu, da vam otvorim. Ja mogu čitati neku pesmu sa interneta moju, ja pišem na internetu, ne pišem u štampanoj formi, imam samo moj magistarski ili ocenjanskom u zadužbeni Andrejevića objavljen, ali mogu, imam ovde čitav niz, ovo je taj časopis, tako da prosto
par, zaista bukvalno par, ovaj, par nekih, kako bi rekla, komentara koji se tiču pozicije žene. Istraživanje OEBS-a o nasilju nad ženama iz 2019. godine pokazuje da je čak 75% žena doživalo neki oblik seksualnog uznemiravanja i proganjanja, odnosno fizičkog ili seksualnog nasilja do svoje 15. godine. Ok, pošto hoćete poezi izvoditi. Jer su li disonantni tonovi, različite su mišljenja normalno i to je treba pokazati. Ne, nema jedno mišljenje i ne treba da postoji jedno mišljenje, jedno nije, rekli smo da nema, a moramo da prihvatimo ne demokratiju toliko koliko radimo mogućnost da neko različito i drugačije misli od nas. Ja se zahvaljujem iskreno Aleksandra, a sada da pređemo na, kako da ne kažem, na poeziju, nemamo mi ovdje samo poeziju. Ja bih zamolila najprve naše domaćine, oni su zastupljeni ovdje, a to su Dragica Šiljan i ne znam da li je tu trenutno Slavica Toma, one su zastupljeni u zborniku, pa da razviju i da krenu ovu našu pesničku predstavljenje. Ja samo moram ovdje da uskočim, ja bih Slavica zamolila, ovo je vaše predstavljanje i vaše predstavljanje. Zato što smo mi u časopisu, ne, vi treba da predstavite vaš klub i molim vas da prozovete vaše članove. U svakom slučaju. Nama je čast, to je vaš predmet, ja ću vam predložiti nešto, a to ću ja da uradim, jer to osjećam moralnom obavezom, a to je da pročitam vaše pesme. Žal mi je, ja mislim baš zato što znam da ste skromni, znam da ste dobri domaćini, ali, ali je to naš časopis, skromnost je časopis. Naravno, gospodina Ratka neću pozivati, njegove pesme koja je malo duža, i, ali ću vas ipak predstaviti, stvarno, bez onog izvinjenja, nego sam na pravom da vas predstavim i nemojte da ste stigli, dobri ste pesnici. Znači, Slavica Krštorma, 53. strana, na 53. strani naša Slavica kaže sledeće. Nadam se da ću uspjeti da pročitam. Evo da neka Slavica. Bito je da Slavica će na Slavicu. Ako mora prvo mi, onda da dođemo mi. Čućete vi nas, ne brinite. Samo fraza, imam razlog da sam četila. Znam da ste domaćini, znam da ste fini, ali dozvolite da koncepciju ovog časopisa predstavim ja. Samo hrabri. Mirno teče ova reka cilju svom. Mosta nema da je pređeš. Ni čanca, ni splava. Zagaziš li, zaplivaš li, hladnim vinom iz dubina, strgaće ti dah i ubiće ti strah. Samo hrabri znaju tajnu prelaska na drugu stranu. Čestitam vam tajnu. Traga, ko se to jutros zaputio u svarnuće u planine, ko to žuri tamo daleko, zovom, pre nego sunce sine. Ostali su tragovi naši, pogled baci u planine, u svitanje, u zoru ranu, videli se krovovi naše napuštene starine. I pored reke, kada staneš, baci pogled u njenu bistrinu. Tu okupaj svoje lice, boli svoje, nemoj suza da kane i pusti iz reku da odnese tragove, tragove boli naše. A sad bih zamolila, mi se pokon sa lijepom poezom.
premijeru Milanova je inače na Facebooku, inače na Božičku Čarković, divno, bez ikakvog specifičnog senzibiliteta, mislim da će ona da razbije terenu svima nama. Dobro večer svima. Ja ne znam odakle da počnem. Da li je divno što smo se okupili ovo vreme i u ovim vremenima, kada je okupljanje ljudi gotovo nemoguća misija? Ili kako je fantastično što evo našim primjerom pokazujemo kako je reč pravi most i divna spona između ljudi. I reč ne poznaje granice i na fantastičan način širi emocije, a možda je najbolje da kažem samo ovo. Nemam reči kojima bih opisala današnji osjećaj. Trenutak kada sam prvi put u svom životu došla u vaš grad i na samom izlasku iz prevoznog sredstva dočekale su me divna i mila lice i tople oči pune ljubavi, ljudi koje vidim prvi put u životu i za koje sam odmah znala da ćemo zauvek biti prijatelji. Hvala vam na gostoprimstvu. A sad, da se predstavim. Možda ja mogu i bez mikrofona? Ti si dovoljno glasna. Da se predstavim, izvinite zbog ovog položaja. O meni pričaju da sam blajna. Oni koji ne znaju ko sam. Ma nisam. Ali možda bi mogla i da budem. Što da ne? Mujare frumosa kokinja grićevo isk, mndram ja. Kažu, opasne smo mi, vlaške žene, zavedemo svakog muškarca. I on prestane da razmišlja o tome šta je bilo i šta bi moglo da bude živi. Samo za trenutak. Da bude tu. Da postoji i da voli. Kažu, kloni se vlajne, opasnost je to. Njena je krv natopljena lepljivim rečima, slatkim uzdasima, medenim poljupcima i sve to zavezano u čvorove i bačeno niz reku. Kažu to one koje baš ništa ne znaju o tome. One koje ne prepoznaju trenutak i ne znaju da vole. A magija, ima je kod vlaške žene. Ali magija nije u kolačićima, kondžićima i čvorovima, u bajalicama, predmetima i simbolima. Magija je u zdrctalom srcu, nežnom poljupcu i nasmešenom uglu njegove usne. Ljubav! To je magija vlajne, kao i svake druge žene, ali one prave, tebe i mene. A sad idemo redu. Dragan Radosavljević, pesnik iz Požarevca, Dobar dan, dragi prijatelji. Ja sam Dragan Radosavljević, dolazim iz Požarevca. Zaposlen sam u Elektroprivredi Srbije, oklopni prostorac, kao diplomirani mašinski inženjer. Pisanjem se bavim od davne 1987. godine. Kako se to desilo? Naime, te godine bio sam na služenju vojnog roka u Dragoslavskoj brigadi i šetajući s Kadarskom ulicom, na jednom zidu, jedne zgrade, sledeće stihove sam pročitao. A to su stihovi Đure Jakšića. Gde su staze, pred nama stoje. Jedna svećem, druga strnjem. Gvozdene su noge moje, idem trnju da se vrnem. Ja ustupam sveća staze, kojima je noga meka, nek po njima žene gaze,
a trnje je za čoveka. Odmah nakon toga ja sam otkrio u sebi dar za pisanje i kad sam tadašnju ljubav ispratio za Beč, sutradan sam već u Kastani napisao svoju prvu pesmu. Neću večeras nju da vam čitam, ona se zove Ruže iz moga vrta, ali ću zato večeras pričati tri svoje pesme koje sam ja odabrao. Jedna je O pijenim tobom, druga je U slasti muka žica je pukla i treća je Neda. Ne znam da li se dobro čuje. O pijenim tobom. Lepotom si svojom zasenjila, sjajim očima osvetila zora. Izdala ti snaga, tron boginje daje, ja se molim Bogu, ljubav da nam daje. Osvoji me brzo i lepotom duše, ne postoje sile, to ljubav ruše. Ja običan čovek od ljubavi živim, od tvog zagrljaja i glasa od svile. Ako te nekad ja izgubim dušo, dok te ne povratim, neću mi se smijeti. Napisat ću tebi šansonu ljubavi. Ja narodni čovek, a tvoj kompozitor. Popločat ću staze meć nebeske zvezde, za zvezdeni put ja ću biti ktitor. Druga pesma, U slasti muka, žica je pukla. Treperava svetlost ruši noćnu tminu i vatra polako počinje da vukne. Nategnuta struna samo što ne pukne, kao da tamburaš nešto novo smuti. Ulazim polako, ulica je tesna. Žica što ne pukne, i ona je besna. Čuje se galama, sve je puno sveta, ali za ovaj tren ni to ti ne smeta. Uhvatim za ruku, a ona ti drhti. Palim laser strasti, do neba, do smrti. To su oni treni, to te ne pogađa, kad umireš srećna i ponovo rađaš. Začuta tambura, žica je pukla, od jabuka slasti, ona je umrla. Neda. Na proplanku u zamsu rasula je bujne kose. U nedrima dve jabuke, a noge joj jedre os. Lepa Neda, čari željna, umorna od teškog rada, rešila je da oseti, iako je još te mala. Zvije kofe obramicu u potoku ostavila, da ubere rajsko cveće, to je Neda naumila. Šušti potok nadolazi. Zbog slavuja polje šivi, drhti Neda umilini, dok petareno telo iz daljine majka zove, svi su željni vode piti, kad napoji dušu svoju i oni će siti biti. Hvala vam. Selu gde mi je ostala duša.
I još uvijek sam ta mala devojčica koja tamo živi, koja se igra na obalama reke Mlave i sve što pišem, svako slovo, posvećujem svom rodnom kraju. Zašto? Zato što se, nažalost, mnoga naša planinska sela gase u miru polarno. Želim da otrgnem od zavičaja baš sve, svaki kamen, svaku granu, svaki žbun, svako drvo, svaku kuću, crep, ćeremidu, već kako smo mi to tada zvali, i dan danas, naravno, ali nema više po čaktom da zovete. Pišem od svoje rane mladosti, ali eto, što kaže, put nas uvede na neke druge strane, nešto nam se desi u životu, ružno, lepo, lepo, ružno. I onda kad se neke kockice sklope, kad čovjek postavi sve stvari na svoje mesto i seti se da postoji um i da treba da počne da misli na sebe. Tako sam i ja, eto, pre dvije godine počela da mislim na sebe i objavila svoju prvu knjigu koja je autobiografska. Napisala sam knjigu o svom djetinjstvu. Ja sam inače dete čiji su roditelji otišli trbuhom za kruhom, 60 i neke godine. Odrasla sam bez roditelja, imala sam, prva sam pojela čokoladu sa lešnikom, ali nisam imala majku na roditeljskom sastanku. I sve ostalo što je uslijedilo. Tako da je moja prva knjiga u stvari bila terapija za moju dušu. Kad sam podijelila sa svima, bilo mi je mnogo lakše. Do tada sam plakala samo ja, posle toga su plakali svi koji su je čitali. Ali dobro, nećemo više o tome. Tu sam, pišem. Nadam se da će vam se dopasti to što pišem. Sve što je napisano, napisano na srce. Ognjište. Selo malo, negdje u planini. Priča priču, svima o istini. Selo malo, a istina jaka. Stala pesma, škola nema đaka. Zamenjale i tanke i prela, samo ime ostao mog sela. Reko moja, suzo moja bistra, život ide, samo si ti ista. Ti livado, uspomeno stara, kosa čuti, otkos ne obara. Nit čobana, ani bela stada, ti zarasla, sama veneš sada. Ne čuje se zvon od ovaca, niti žad od mladih žetelaca. Zemlja crna, oranice plodna, da li ćeš opet nekad biti rodna? Čije ruke da poseju žito, o tujim visi okačeno sito. Iz furune ne miriše broja, ognjišta se ugasiše tvoja. Na kazanu zarđala lula, prazna kasa u san utonula. Puteve ti zagrljilo trnje, može biti od crnjega crnje. Selo moje priče priču svima i znanima, a i neznanima. Nek požele tebi da se vrate, nek napune kuće i vajate. Nek se deca s okasima jure, a seljaci nek napune gure. Slavska sveća kuću neka krasi i neka se nikad ne ugasi. Od ognjišta ništa lepše nije, tu se duša naša pretka nije. I evo još jedna koja je na neki način možda i moja lična karta. Pogledaj mi u dušu. Ako se u moje oči zagledaš i gledaš u njih sekundu, dve, malu devojčicu, tu ćeš da ugledaš što luta i traži izgubljene sne. Ako oslušneš srce moje, čućeš jecaje
sve jače i jače. Ta ista devojčica to je skrivena u mojim grudima plače. Ako zagrebeš po mojoj duši, otvorit ćeš vrata velikom bolu. Slika o meni tada se ruši, upoznat ćeš dušu, čistu i bolu. Shvatit ćeš šta se u meni krije, da ispod osmeha spavaju tuge. Devojčica sa ženom bitke bije, ta borba traje već godinu duge. Zato ne diraj i ne traži, pusti nek rane u meni budu. Neka me štiti taj oplo plaži, ne ruši nagore mome drugu. Devojčica i žena znaju da vole, bar se u nečemu njih dve slažu. Ostavi im uspomene, neka ih bole, pusti ih da vole, jer tada me lažu. Još jedna pesnikinja čija se duša bije na poljima njenog zavičaja, to je Svetlana Perišić. Svetlana, izvoli. Dobro veče. Ja sam Svetlana Perišić, dolazim iz jednog sela kod Požarevca i zavičajni sam pesnik. Sad ću da vam pročitam dve moje pesme. Napiši pesmu. Napiši pesmu, reče mi neko. Ljubavnu, kako nije video niko. Za takvu ljubav da se vre od ljubomore, kao cvet piriše i bude široka kao more. Ne mogu takve pesme da pišem. Ja živim za stid, celim plućima dišem. Ja sam ti zavičajni pesnik. Možda sam srećnik, a možda grešnik. Kad prođem iz moje ravno polje, gde cveta bosiok, smilje i kovilje, pa pustim ruku, mi sklas je zrelo, ono pevuša, šušta, sve je veselo. Vranac se čuje, prašinu diže, veselo trči, pa je sve bliže i bliže. U fijake si ja ugodno smesti, hoću kroz ravno polje sa zadovoljstvom provesti. Osećam kako pčele po suncu pretuzuje. Prepljica prhnu, u kukuruzu, tu je. Čuju se zvon na starom zvoniku. Vreme je isteklo starom radniku. Ljubav su moje njive uzorne, moje ruke ispucale i umorne. Ljubav od svake ljubavi je lepša. Rodna gruda u srcu je najljepša. Nemoj da tražite druge pesme, jer mene samo ljubav prema selu ponese. Raširim ruke ispred kuće stare, a pesme hrle iz duše mlaksave. I sad da vam pročitam, pošto su seljaci uvek na žuljane ruke, jednu pesmu žuljeni. Svako nešto kroz život tišti i žulja. Ti žuljevi nikad ne prolaze. Nekad su gori žuljevi u duši, neko puna žulja stopale na kamenite staze. Moje su ruke i tabani žuljeva pune, a voli neko da ljubi ta časna dela. Te ruke koje budu da ne uvede, svakog je počastila hlebom da ruka postane var. I dok neko uživa i živi život lagano, štrecani žuljevi na mojoj stopi proviruju kroz cikut, mučenički bolno, a lice izbrazdano oznoja se topi. Hodam putevima i Božim stazama. Opraštam, molim i voštanice palim. Želim da sam mrak i tuge okupam bistrinama, u zagrljav sreći kao zračak sunca hrni. Ne želim nikog nikad da povredim. Nek dođu dani i bolja vremena. Ko mi na žulj stane, od srca ću ga ocijeti, kao grom usavljeno drvo strašnog nevremena. I dok te tišti nešto pro život ceo, stope i dlanove žuljeva puni, pesma u duši ima uvek mesto i deo, neko će moje stope na žuljane kad tad da ljubi. Pa mislim da je red da čujemo sada i naše ljudi sada u budući grupu. Dobar
Dobro, še ja sam Ljubo Sredunović Gruja. Pesnik je aforističar, rodom iz Velikog Gradišta, sa prebivalištem u Požarevcu, na privremenom radnom poslovcu. Pročitaću da li prema aforizma, da proću pesmu, pa ću onda neke aforizme. Pošto smo tu kod sela i kao da Valentina i Smetana, tako će do pesmu Nostalgija. Iz dvorišta toga ne pevaju petlji, pred vratima starim i vačarne drema. Tu jedan prozor odavno ne svetli, toj praznoj kući više nikog nema. Iz trošnog divljaka davno se ne puši, čak i laste više na njega ne sleću. Iz truvale grede stari koš se ruši, ni pacovi više tu da se ne kreću. Propade ta kuća, propade i selo. Žao mi oboje, život je tu bio. I njih, a i mene vreme je odnelo, a tu sam živeo, tu sam se rodio. Mislio sam grad je mesto srećnih ljudi. Sve češće sećanja na selo namiru, nesvesno mi jutro nostalgija budi da popijem kafu u tom rajskom miru. Sad ćemo neki aforizam. Nisam gladan, ali jede mi se džigerica kada vidim ove site. Mi se lakše mirimo sa sudbinom nego sa komšijom. Sačuvao sam dete u sebi, još me roditelji izdržavaju. Bio sam dobar kao lebac, ali bolje bih prošao da sam bio namazan. Prošao sam najzad granicu siromaštva, mada kažu da je na Kelebi bila manja gužva. Otišao bih i ja u tri lepe, u Švajcarsku, Nemačku ili Italiju. Za nestale Srbe možda i ima nade, ali za ove izgubljene jako teško. Ali malo neke ozbiljnije, ovakve ljubavne, nekada mi je govorila ništa pre braka, a sada mi govori u braku, a opet ništa. U Špaleraciji sam prošao kao u prodavnici namještaja. Stolica, krevet, povrbar. Meni je skupo prodavala finoću, a drugima je davala mnogo jeftinije. I jedan aforizam koji je dobio Sloveniju, ja sam iznenadio nagradu Zlatni zmaj. U žiriju, dragi volite, aforizam u žiriju čak bila profesorka žena koja, eto, nisam očekivao da će taj baš aforizam da bude odebrat za nagradu, svuda je pričala kako mi je mali. Jedno sam uspio da izapušim usta. Mislim da će sada da ti Miti Ivanić, malo da ne kažem da ga uzbili i da zaboravimo na ovo što vam rečemo. Pogledao sam nema deca. Da je sve to ime Tvoje, Hriste moj, jedini Bože.
u hramu liturgija, svetopričašće, crkvena zvona krasi, neke srećno vaskrsenje, Gospodom se javi, pa i suze radosnice, nakasili naše lice, glasno rekli smo sada svi, kako na nebu, tako i na zemlji. Vaskrsenje, život je večni. Danas je Dragan Višević sada da kaže svoje reči, svoje poezije. Pa da. Ljubotvorno. Zovem se Dragan Biševac, iz Požarevca sam, kao ću to bi pilo par svojih lizama, bi možda i mislio, pa što, pa bi posle kao četiri par pesama. Exhibicionizam snova svodi se na nedosadljenost želja koji iščekuju povod. Zato i pišem samo iz puste želje, da se nekad i prepoznam, dok me sumnje odvajaju od pulsa i mirisa smisla života koje pridišem. Svestan sam da bi mnoge reči bolje zvučale samo da su izgovorene u pravom trenutku. Zato i zamišljam da je trenutak pisanja otvorenje bez zadocnele domišljatosti misli preživljavajući, zahvaljujući samo redefinisanju reči, jer istina to je luksus trenutka, a ne potreba sadašnjosti. Zato pisanje čovjeka postaje sve više potreba da se dokaže sebi da se može biti i bolji i ne samo gori. Zato, slažem je pošteno, do vola, pubertetijski snova i bit ću ti zahvalu u potpisu. Nije vrijedna igli, nego duhlošt dana za naplatu duši stigli. I par pesama. Ja sam pesmao veze sa Suboticom, februarska pesma 2015. godine sa radnim naslovom Edita. Da ne znaš, može samo da zapuš oči i da osjećaš. Da posjetiš sebe, ne da te da osjećaš, već samo da pomisliš. Da ću u tebe tvoje i bombastičnost stihova sa strane moje uvek ima različite nijanse, neke slične boje. Najbolji opis, da, to se pokušaju, a na istinu zove. Pokušaj strah iz nekog unutarnjeg finata, poštinuta pa zatvorena vrata, povod bez povoda, komunikacija bez govora, igra misli u mamovanju, u stisci, a namera moja veše čista, ne nešto pretjerano duboka. Iskrena bez istine i bez laži, kao što u život uđeš i kreneš, samo smisao u njemu da tražiš, da bar jednom porukom se javiš. I još jedna pesma. Odgovor. Odgovori su uvek jednostavni, samo kad smo i sami takvi. Jer dok dlan od dlan, hop i nema nas više. Čemu smo uopšte i terali inak? Nikome. Samo smo jednostavnost pročedali, jednostavnost iz jednostavnosti. Da, to je život. Zato vatalite se odgovornosti. Psst, ako ste stigli za pesmu već ovdje, ovoga maloga moga monologa, bez pogovora, postavljate pitanje bez jasnog odgovora. Dajem si Delica da naslažem, vene je sađena i vani. Dobro večer.
slađena. Iz Požarca, trenutno sam u Beogradu živim. Večeras ću pročitati dve sve pesme Oči i Sve tišine. Oči, kao zore plave, oči tvoje, ko anđela krila, Mileševske crkve lepe, što skrivaju one osjećaje nežne ili buduću tugu jesenjinske breze usred ruske stepe. Breze monahinje usred šume zbore, ljubav je nestana po svitu svitluca kad izgori vatra u pepeo pređe i ne može više da pali srca. Kao gola šuma bez zelenog lišća, tako u naše nade s lišćim žutim venom od bisera džedan pokida se prospe, kad strasti vladaju, plaću duša srce. Na krilima ptica odletela ljubav, čežnje zagrljaj, ko magla ispare, ne vreće se nikad na puteve stare, mjesto ruža trnje niknuo pre ceste. Plave oči tvoje, prepune su strasti, kad god priđeš meni, žmarci mi se jave, violinom sviraš na šicama srca. Tvoje ruke nežne i pomore me traže, šumi tiha mala pored manastira, na štrelom orlovi u ljubavnom letu, sve što je visoko u ponore pada, tugonom se misli, susreću po svetu. Tišine, danas sam napisao 2003. godine, tu sam, a ipak u drugom svetu, kao na nemom filmu oko mene slike, ne čujem muziku, reči, dođi, idi, ljudi, Bože, zašto, htjela bih da brisnem, ali šta je tu je? Svoje vreme nosim, sudbina se gorko poigrala sa mnom. Hvala tebi Bože što bar dobro vidim, uživam u raju zemljske idile. Sve zvuke što ne, i ono što ne mogu uhom, svojim čulom, svojim šestim čulom često raspoznajem. Ljudi, ja sam samo čovjek, htjela bih da viknem. Mjesto toga oči ka nebu podižem. To će sve mogući, ti mi omogući, da govoću danas podnesem tujički. Hvala. Inače, moji koreni vuku sa jug. Lako ću da vam pročitam dve pesme, jednu ću u glosu, pošto mnogo volim da radim glose, i jednu na duhovku. Glosa na stihove pesnika Miloša Crnjanca. Kako mrtvaca jednog sjaje oko našeg vrta bednog fena, da noć na tebe svile prospe, jer li si se digla među gospe, gde si sad ti? Putevi naši. Ne primećuješ me na ulici viš, kao tvog čoveka čeda, već me tvoje oči nakadiše kao ko mrtvaca jedno. Obilazim naš put svake noći, koji želi da me usmeri na nas,
i čekam te u samoći u sjaji oko našeg vrta bednjom fena. Pogledi moji svuda te traže, želeju da videte tvoje oči lije. Nemate, a nešto meni cvili, da noć na tebe cvile proste. Možda naše putevi nisu više isti, više ne pratiš moje stope. Da li će ti se novi život, šta li će ti novi život donesti, jesi li se digla među voske? Sad, u trnu to zime i klanoće, ne znam kako ću čovjek više biti. Baš se pita moja devojčice, gde si sad ti? Pesma je posvećena mu prijatelju Gruji, pošto ga već dva meseca nagovaram da prima vakcin, da primi vakcinu. Ali pošto nije primio vakcinu, neće dobiti ni par. Ima još rame. Da si je primio. E moj dobri druž, priče naokolo kruže. Da si u prvi red stao, ti bi sad blistao. Nisi hteo ili nisi smeo. Zašto? Kad si čovjek zreo. Mogu si još da biraš, da se na te nade doziraš. Sad bi u kafani bili, hladno bi pivo pili. Hladne sive dane bi bojili, piva više ne bi ni brojili. Još za tebe ima nada, primi koju ti izvade. Povuci rukav do brade, dele se vakcine za džabe. Ugledaj se malo na mene, nisu mi izašle antene. Uvek sam hrabra bila, još u februaru sam se vakcinisala. Birala sam braću Kinezi, bile su vakcine sveže. Sad su mi baš dobre analize i zato mi ležu divize. A sad hoće da se vakcinira, hoće, ono neće, neće. Ko hoće da nosi maske, da se porezu, neće, baš tako. Imaš još 45 minuta, tu može. Jel možete? Bez prijave. Ok. Do 8 danas. Čekajte. Može da stigne. Samo skok je tu je odgovor. Ja bih sad predstavila našeg, odnosno potpredsjednika našeg kluba, Zorana Stričevića, koji je takođe pesnik, naravno, pa bih ga zamolila da pročita svoju pesmu. I jedna, i dve, koliko je? Dobro večer. Ja sam Zoran Stričević, a pošto puno Zorana ima, imam i nadimak Rikardo, tako me više poznaje. U poeziji, dolazim iz Kostolca, u poeziji sam više i u književnosti uopšte više od 40 godina. Večeras ću da vam pročitam dve svoje pesme. Gubitak oca. Nadničari se vraćaju u kući, črnog im nema. Majka crnu maramu veže, braća i sestre plaču, ognjište sa žarom bez plana. Stara kuća napukla, burac u podrumu rasušila, prazna flaša viri iz džepa okačenog kaputa. Gromovi nebo raspukli, tamna kiša zemlju raskopala, mokri gavrani pod krovom gračču. Pas na lancu zavija, korov baštu napunio. Konji grive upleli, propinju se, kola neće da vuku. Kamđe je oklina okačena, stoka u toru ne riče da nas nije gladna. Lelek se razleže pokislom okolinu. Kovač. Jutro sam još užareno po čekićem kova odobelila, novi dan sebi pravila. Majka me je prekoravala što noćima ne spavam, već udaram, lupam, kujem, da tamo noć u svetli dan iskuje. Otac mi je pomagao koliko je mogao, jer moj plamen sve više srce zahvatao, preteći da ga sprži u kovačnici koju je od svog oca nasledio. Sina sam jedne noći tu od čelika iskovao sa ženom svojom. Sada sin moj, amanet i posao nastavlja, užareni metal na nakome stavlja i čekiće bije, udara, oblikuje. Verovatno i on sina pravi da kovač bude, pa da kuje, kuje, sinome očevi kada iskuje.
i grumeta si. Sve je u pokušaju i reč doseći u letu, onu pravu, kao ptica što je. I sebe naći u koraku ka i od crte upisane u dlan. Tok reke ispraviti, jer nepresušni izvor pronaći i upiti. U smire dana tihovati, smislene odgovore na pitanja neizgovorna dobiti. Noć besano osjajati i trajati ovo zvezda. U pokušaju i grume da si za zlatan na brevu. Na brevu da si zlatan, al prah si samo. Prah. Pokušati da je izgovorim na pamet, ako se ne zbunim, naravno. Mrvica sam i kap na dlanu. Ožeđan i gladan. Ne veri mi. Neće, ne veri. Ne znajući da dostatno je, a mudri, mudri trpezu na tronošcu dok sede za sofrom vide i napiše se, siti i njega, i nade, i verite. A on, žrtvenik, prosto njihov, ljubav njihova. Zato pesmu sad zborim, molitvu drugu, njima i sebi. A sebe u njima videh, jer njihov put dug je, korak spor, a teret što nose težak. Zato molitva moja i ispoved moja njihova je, za njih i za sebe oprost. Molim i išćem i blagoslov, da zajedno trajemo pričesnoj čaši prihodimo, trajemo i zajedno u nadi. Naše druženje, odnosno pesničko druženje i predstavljanje priveli kraju. Ja bih samo zamolila sada predstavnika Srpskog kulturnog centra da prihvati ovaj skromni poklon koji smo nam doneli, odnosno knjige svih naših pesnika koje su objavili i naravno da to pekne za nešto za uspomenu, a svi pesnicima koji su udjeli nemaju časopis, nisu dobili, mogu da ga uzmu, to je naravno autorski primjerak, to vam ih poklanjamo. Možete slobodno poslije da uđete. Zamolila bih znači predstavnika da prihvati predstavnika sa prihvatom. Veliko hvala. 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 Hvala.
je ovo predivno druženje zbilja stihovima dirnulo najtenaniju, najtenaniji deo nas, pesma, da ih služi da nas dirnu tamo u duši, u najdubljim delu. Zajednički imenitelj, nisam kritičan, ali zajednički imenitelj svih vaših stihova sigurno jeste iskrenost. Zapravo, u umetnosti bez iskrenosti i nema dobrog dela. Nema valjane slike ako slika laže, nema dobre pesme ako kompozitor laže, ali i pesnici, kada iskreno iznosite, stvarno ste iskreno iznosili i to se osjetilo u vašim stihovima, u vašem izrazu, u vašem govorenju stihova, to je najvrednije što ste nam doneli, sasvim ste drugačiji, sasvim ste novi, veliko, veliko vam hvala, neka to bude samo inspiracija da se i u buduće što duže družimo. Hvala vam. Posebno mi je drago što je Slavica koja vodi ovaj klub biblioteka, kada ja sam radio rektor ovaj klub biblioteka, evo ovaj tu Eto, tu je. Izvolite, uzmite, poslužite se, znači, sa časopisom. Da. Evo, ko želi, to nije dobio časopis, ovo je najnoviji broj.